Jesen na njivama u jugoistočnoj Srbiji je manje više povoljna za sve vrste radova. Kiša u prvoj polovini oktobra je omogućila da ratari proteklih dana uspješno počnu i završe osnovnu obradu zemljišta za setvu pšenice i drugih ozimih useva. Pre toga valjalo je privesti kraju prethodni značajan posao, žetvu ili berbu kukuruza, zavisno da li se radi mehanizovano ili ručno. Žetvu kukuruza je u zrnu uspješno priveo kraju ratar i dobar stočar iz aleksinačkog sela Katun, Nebojša Tasić. Da li vama odgovara ovakva žetva kukuruza? Da, naravno. Zašto? Pa odgovara mi manje radna snaga, manje sve. I lakše ga skladištimo nego dva puta raditi jedan isti posao. Ovdje se radi u zrnu, jel tako? Da, da. Imate da. Prikolicu, da, da. Bit će puna kukuruza. Da. Koliko se nadate da će biti po hektar? Pa sad sve zavisi do parcele i do njive i kako ko uradio. Malo je sušo donela svoje, ali ja mislim da bit će tu od 5 do 7 tona bi trebalo da bide. Super. Super, bit će. Ko je dobro uradio, znači nema tu problema. Dobro. Kuda ide ovaj kukuruz? U skladištenje kući nosimo i skladištimo. Kući u Dabome? Da, za ishranu stoki i naravno ako nešto preskoči. Imate da. Stoku, imate, da. Da. Bavite se stočarstvom. Da. Značajno. Od toga, kažite mi, ovaj kukuruz kad bude skinut, kada ćete setvu obaviti, odnosno pripremu za setvu? Pa pripremu, evo ovih dana samo neku kišu javlju u subotu, ako ne bude, znači odmah radimo po kombajnu i sejemo žito. Bacamo đubre, spremamo i to je. Ova kiša što je pala, vredna je svakako? Vredna je, tako je, vredna je. Vredna je sad za žito, je najvrednija ona. Zemljište je da. Natopljeno vodom, da. Dovoljno za oranje. Dovoljno da bi se spremilo za žito. Koju sortu pšenice ćete sejati? Pa evo ove godine sadim Balaton, Simonidu i LG ova neka, sad ne znam tačno koja je baš tačno. Ali rekao bih semensku pšenicu. Semensku, da, naravno. Ne iz ambara? Ne. Vi ste jedan od malobrojnih. Pa šta da radimo, to nam se najbolje pokazalo. Najbolje. Znači nemamo problem nikakav posto. Niti kao što ljudi imaju ovu godinu glavnica, ovamo namo ne može da je prodaš. I onda to je najbolje se pokazalo tako. Svi se žale na cene repromaterijala, posebno đubriva. Šta vi o tome mislite? Pa ne mogu ja ništa sa tu da mislim. Mi smo imali sreću pa samo neko đubre nam je ostalo dosta, uzeli smo malo na vreme. Nemamo tu neku dovoljnu količinu i za kukuruz, ali je ostalo za ovo žito, pa ćete vidimo kako bude za svih, tako će i za nas. Za setvu? Tako je, da, za setvu imamo sa jesenove 16-ice, mapa. Pa ćete vidimo dalje kako bude, tako će za svi. Glavno je da ne ide iz ambara, da, jer tu su prinosi obavezno manji. Manji prinosi, bolesti više i tako to. Ovako oko nam je najsigurnije i to je to. Evo kombajna, završio posao. Da. A vi sa sinom sedate u traktor. Da, idemo kući. Idete kući. Da, skidamo. Srećno, želim vam sve najbolje. Tako će i mi vama da vidimo. Prijatno.